Pozdrav mile božanske duše i dobrodošli na moj kanal, ja sam Astro Maki, a danas radimo kolektivnu energiju dana, da vidimo kakva je to energija i šta vam današnji dan donosi. Znači danas je 9.10.2024. ja sam već karte spremila, otvorila, a sada ću lepo da vam pričam. Tako da, ajde da vidimo koja je to kolektivna energija, malo da vas pročistimo i očistimo s ovim lijepim drvcetom San Paolo, zaista fantastično miriše i puni pozitivnom energijom, tako da, ajde da vidimo koja nas to energija danas čeka, da vidimo. Evo ovako, znači tarot, zaista lepe karte su mi izašle. Izašao mi je kralj mača, dva kupa i kraljica pentakla, što je zaista ono kao fantastična energija u toku današnjeg dana. Evo o čemu se radi. Znači današnji dan nudi jednu zaista bistrinu, jednu mudrost, jednu stabilnu, odlučnu mentalnu energiju gdje donosi zaista mudrost, može neke zaista dobre ideje da nam dođu danas u toku dana. A ono što je najvažnije da postoji jedna bistrina u umu, jedna čistina, gdje mi znamo kako želimo, šta želimo, na koji način želimo. Prosto te naše neke ideje koje imamo, prosto znamo kako i na koji način da ih usmjerimo, što je jako dobro. Znači ova osoba koja zna da vodi, koja zna da usmerava na ono što hoće, kako hoće, na koji način hoće, jako mudra jedna, da kažem, energija, što je jako pozitivno i dobro. E sad, idemo na dva kupa. Dva kupa govore, ovo je zaista jedna fantastična energija, ovo je, da kažem, jedno romantično povezivanje sa vašim partnerima. Ovo su prosto, ili da imate neka današnja druženja, neka zbivanja jako lepa sa vašim prijateljima, ovo je konektacija, da kažem, povezivanje srca. Ovo je jedna strast, negde prosto jedna jako lepa konekcija. Ovo također može da bude i konekcija unije, da kažemo. Također ovdje postoji čak možda neko da ovdje postoji mogućnost da kažem veritbe, polude braka ili da prosto pričate sa vašim partnerima o nekim stvarima na polju vašeg, da kažemo, daljeg života, da neke stvari možda neko od vas odluči da živi zajedno. Znači ovo je spajanje zaista unije, može, kažem, naglasi nekad i posto brak. Ovo je također konekcija srca, gdje može možda vama da se desi da se kod vas spoje ova dva muško-ženska principa i kod vas da se u vama samima dogodi, da kažem, jedna zaista lepa energija sreće, konekcije u jednog i ujedinjenja ova dva muško-ženska principa unutar vas sami, što je zaista lepo. E sad, kraljica pentakla, ona je zaista jedan healer. To je kraljica koja zaista hiluje, koja je u mentalnom obilju, prosperitetu, ona zna kako da vlada materijalnim svetom, zna u što treba da ulaže. Ovo je jedna stabilna energija, jedna čvrsta energija, da kažem, ono uzemljena, ova na zemlji je, realna je, čvrsta je. Ovo je neko ko radi, ko kreira, ko stara, jako svesna sebe. Ovo je jedno, da kažem, obilje. Ovo je također može da imate neke komunikacije danas vezano za neke porodične, da kažemo, stvari. I prosto ste uzemljeni, na zemlji ste. Ovdje također može da bude možda, pazite samo da ne bude prisutno možda neke, da kažem, ljubomore. Ali definitivno ovo govori o zaista jedna, dva principa koje su zaista ujedinjenje, znači spajanje, jako lepa energija, jako mi se sviđa ovo što mi izašlo i što mi dolazi, zaista lepa energija, voljela bi da možete i vi da osjetite ovo što ja osjećam, volim kad otvorim ovako nešto lepo i da budem u tome, jer zaista ne otvara se uvijek ovako lepe stvari i onda prosto zaista volim kad mi dođe ovako lepa energija, da prosto volim da budem u tome. E sad, znači to je to, uglavnom jako lepa energija, pozitivna, kažem, ovdje možete neku lijepu komunikaciju da iskomunicirate sa vašim partnerima, možete zaista da, kažem, dobijete neke lepe ponude, neke, da vidite kako dalje, šta dalje sa vašim partnerima, znači zaista, zaista jako mi se sviđa ovo što vidim i nadam se da će ovo utiče definitivno na neke od vas.
Tako da, zaista jedna odlučna energija, kažem, možete da pričate o zaista nekim bitnim stvarima vezano za vašu vezu, za vašu ljubav. Ovo je takođe kontakt s rodnih duša, kažem, mogu ima neka familijena okupaljanja, takođe neko, nešto da, ili prosto sa prijateljima nekim da se združite, da bude, da vam bude prosto lepo. Ili u vama samima, znači da se spoje ova dva principa. E sad, ovako, idemo, znači, ovo su orakao, da kažem, Oracle karte gde je ovde komunikacija sa našim duhovnim vodičima i ovde govori da treba da budete zahvalni, znači da budete u energiji zahvalnosti, ovo je takođe povezano sa zemljanom energijom i treba da govorite sebi da ste zahvalni za sve što dolazi u vaš život i svako ko dođe u vaš život, jer to su lekcije koje vam dolaze i služe za vaš rast i za vaš prosperitet, obilje. Zato budite zahvalni za svaku situaciju koja vam dolazi u život i svaka osoba koja vam dođe, jer dešava se sve za vas, a ne vama. Znači, pratite vaš put, vi ste svoj put, znači ne treba pratiti nikog da se, ok da mi jedne druge poguravamo, ok da mi jedne druge na neki način usmeravamo, ali svako od nas je posebna jedinka u, da kažem, ovoj svesnosti koja smo jedna svest, ali svaka ta svest se izdvojila na svoj način i treba da živi tu svoju jedinstvenost i autentičnost. Tako da pratite vaš sopstveni put sa hrabrošću i snagom. Ovo je takođe povezano sa zemljanom energijom i sa kristalima. Tako da ne bi bilo loše da u današnji dan uzmete neki kristal i malo radite sa kristalima. I sledeća karta je, evo, Spirit Guides, duhovni vodiči vam govore da otvorite vaše srce za njihovo vođstvo i da verujete mudrosti koju dele sa vama. Ovo je povezano sa energijom meseca, sa emocijama, sa srčanom čakrom. Tako da negde povežite se sa vašim srcem u današnjem danu i imamo afirmacionu kartu gde biste mogli danas u toku dana da kažete sebi donosim odluke koristeći intuiciju i moć. Jer mi kad smo u intuiciji i moći, mi smo onda u kreaciji, inspirisani, imamo volju da kreiramo, da stvaramo i tada zaista osjećamo tu moć i autentičnost koja je u nama samima. Tako da, eto, nadam se da vam se svidjelo ovo čitanje, meni je bilo fantastično, zaista jako lepe energije, oduševljena sam. Zaista lepa je, lep današnji dan, lepa energija. Tako da, eto, stavite slobodno srce u komentar ili tagujte video da pokupite energiju, prosto da ostanete sa ovom energijom, je zaista fantastično sa energije, jako lepo, jako mi se sviđa, pogotovo ovo ovde dva. Tako da, eto, dragi moji, nadam se da vam se svideo video, ja vas ljubim, volim i vidimo se u sutrašnjim predikcijama. Pozdrav!